smestili. Uvaženi gosti, poštovane koleginice i kolege novinari, dobar dan, hvala vam što ste se, pre svega novinarima, što ste se odazvali u ovako velikom broju i što ćete prisustvovati konferenciji pokreta Dosta je bilo. Na današnjoj konferenciji vaši sagovornici biće gospodin Saša Radulović, predsednik pokreta Dosta je bilo, gospođa Miroslava Milenović, članica Saveta za borbu protiv korupcije u ostavci, gospodin Dušan Teodorović, redovni član Srpske akademije nauka, predsednik odbora za visoko obrazovanje SANU i gospodin Vladimir Gajić, advokat. Imam molbu za novinare, naravno. Kada budete postavljali pitanja, ja vas molim da podignete ruku, jer nas dosta nas ima u sali, kako bi videla, kako bi vam kolega prineo mikrofon, jer se ova konferencija prenosi uživo, a i snima se na disku. Ja vam se zahvaljujem i reč dajem predsedniku pokreta Dosta je bilo, gospodinu Saši Raduloviću, izvolite. Hvala. Prvo da vas pozdravim sve. Dobrodošli. Hvala što ste došli u ovolikom broju. Tema današnje konferencije za medije je najava osnivanja stranke Dosta je bilo. Kao što znate, do sada smo bili pokret, odnosno grupa građana koja je izlazila na izbore. I izašli smo na izbore 2014. godine, da vas podsjetim, osvojili smo tamo 2,1%. Zatim smo nastavili da radimo dve godine na terenu. Mnogi od vas koji su ovde u sali to jako dobro znaju i sećaju se tog perioda. Borili smo se praktično bez novca, finansirani isključivo od članarina i donacija, to znate svi vi koji ste ovde. I nakon dve godine, 2016. godine na izborima, smo osvojili nešto preko 6% na republičkom nivou. Takođe, u pokrajini smo ušli u parlament, sad imamo 16 poslanika u republici, imali smo 7 u pokrajini, jednog smo izbacili zbog kršenja principa pokreta i to će tako i nastaviti. Kogod ne bude se držao programa i principa, jednostavno ne može da bude sa nama. Mi stojimo iza vrednosti i principa oko kojih smo se okupili i tu neće biti ni kompromisa, ni promjena. Zatim ušli smo u mnoge lokalne samouprave, ukupno 110 odbornika, tako da smo napravili jedan odličan rezultat. Kao što znate, u medijima nas nije bilo. Televizija praktično i nije prenosila, kao da ne postojimo dve godine. U samoj predizbornoj kampanji ja sam se samo pojavio na RTS-u kad su bili oni obavezni termini gde su bile sve stranke i uglavnom smo koristili pod jedan društvene mreže, jel? I dva kampanju na terenu od čoveka do čoveka. I to nas je dovelo do ovog rezultata. Od izbora do danas, po našim procenama i nekim istraživanjima koje smo videli, duplirali smo podršku. Na izborima smo, recimo, osvojili 6, sad smo preko 10. U Beogradu smo na izborima osvojili 11%. I bili smo druga politička snaga u Beogradu. Do sada smo i tu duplirali podršku, tako da čekamo smo negde oko 20%. To nam sva istraživanja koje smo videli pokazuju. I to nam pokazuju i neke druge informacije koje imamo. Podsjetiću vas da je osnovna stvar oko koje smo se okupili, osnovni cilj, da od Srbije napravimo zemlju, uređenu zemlju, u kojoj se lepo i rado živi. To je cilj ljudi koji su se okupili oko pokreta Dosta je bilo. Mi smo identifikovali da je glavni problem Srbije partokratija. Znači, političke stranke koje su pojele sve sfere života, koje žive kao paraziti na leđima građana i privrede. Ovo nije nova stvar, ovaj parazitski sistem nije nastao sa SNS-om koji je trenutno na vlasti, on je bio i pre generacijama. Mi nikada u svojoj istoriji nismo imali istinsko, slobodno, građansko društvo. Taj centralni problem napadamo, o njemu govorimo. Kažemo da je taj parazit težak milijarde evra, da zbog toga propadamo i da se taj parazit održava praktično na tri načina. Jedan je partijskim zapošljavanjem, a to su nesposobni partijski kadrovi sa uglavnom kupljenim diplomama, koje su postavljene na izmišljena administrativna radna mesta u javnom sektoru. Prošireni javni sektor broji preko 700.000 ljudi, oko 15% je partijski višak,
Znači, u kancelarijama, ne na terenu, mi nemamo viška, recimo, profesora ili lekara ili medicinskih sestara ili radnika u komunalnim preduzećima koji, recimo, rade na terenu. Mi imamo višak u kancelarijama gde sede kadrovi koji praktično ništa ne rade, primaju platu. To nas godišnje košta 1 milijardu evra. Znači, 1 milijarda evra koja ide na partijsko zapošljavanje svake godine. Drugi deo su ogromni gubici u javnom sektoru. Znači, ti gubici su, kad pogledamo recimo samo neka vodeća javna preduzeća, u roku od godine dana 6 najvećih preduzeća pravi gubitak od preko 1 milijarde evra. Ovo vam je 2 milijarda. I zatim imamo korupciju, nameštene dilove, nameštene tendere, gde firme koje su bliske vrhovima političkih stranaka potpisuju za njih dobre ugovore, a štetne ugovore po građane Srbije. Na to ide najmanje 0,5 milijarde do 1 milijardu godišnje. Znači, ovo je uzrok deficita. Ovaj parazitski sistem je uzrok zašto imamo toliko velike poreze i doprinose, zašto su toliki nameti i zbog čega praktično Srbija umire. I onda je krajnje licemerno kad čujete predsjednika vlade da kaže kako oni će preko smanjenja plata i smanjenja penzija spasiti Srbiju i sačuvati zemlju od deficita, kad vidite koliki je trošak ovog parazitskog sistema. Znači, naš protivnik je partokratija, mi smo se ka tome okrenuli i tu bitku ćemo sigurno dobiti, pošto tu nema alternative. Znači, ili ćemo pobediti ili će Srbija propasti. Pošto Srbija neće propasti, onda je logično da ćemo na kraju pobediti. To sa partokratijom smo uveli i u sam statut, odnosno nacrt statuta o kome sad diskutujemo. Mi smo jedina politička opcija koja je u statutu gradila zabranu partijskog zapošljavanja, zabranu bilo kakvih nameštanja unutar javnog sektora i propisala potpunu transparentnost. Znači, javno vršenje javne vlasti, gde se sve vidi, gde se za svaki dinar zna kako je potrošen, kome ide, tačno kojim pravnim i fizičkim licima, tako da više kumovi, prijatelji premijera ili nekih drugih ministara, na primjer, neće moći da dođu do našeg, odnosno vašeg novca. Ovo je nešto što smo ugradili u osnove pokreta. Neki su greškom mislili da smo mi protiv političkih stranaka. Mi nikad nismo bili protiv političkih stranaka. Političke stranke su važan deo svakog demokratskog društva, nosioci ideologija, ideja, koje trebaju da sučeljavaju ta svoja mišljenja, ideje i da građani mogu da biraju. Mi smo protiv partokratije, to je nešto sasvim drugo. To su političke stranke koje zloupotrebljavaju moć i koje praktično celo društvo podređuju sebi. To je centralni problem Srbije i to je ono što ćemo morati, odnosno što moramo da menjamo. Na ovom skupu hoću da vam najavim da ćemo imati veliku skupštinu pokreta, Dosta je bilo u prvoj sedmici februara. Verovatno će to biti subota u prvoj sedmici februara. Pre toga ćemo imati osnivačku skupštinu u januaru, gde ćemo formirati pokret i nakon toga ljude koji su, formirati stranku i nakon toga ljude koji su bili u pokretu uvesti u stranku, formirati opštinske odbore i praktično izgraditi celu organizaciju, tako da smo u februaru spremni za kampanje koje nam dolaze. Idu nam troje izbora, sad vidjet ćemo kako, u kojim vremenskim razmacima. Prvo idu predsjednički izbori, sigurno ne moraju da se održe do maja meseca 2017. godine, naredne godine. Zatim, beogradski izbori, koji moraju da se održe do marta 2018. godine i onda i parlamentarni usto. Nešto nam govori da predsednik vlade nema dobrog kandidata za predsedničke izbore i nešto nam govori, o ovome govorimo već duže vreme, da će morati sam da se kandiduje. Pošto za njega gubitak predsedničkih izbora ili gubitak beogradskih izbora, svejedno, znači kraj. To je onda kraj vladavine SNS-a, ovog i ovakvog režima, ali ne i povratak onoga koji je bio pre, nego je jedan potpuno novi sistem sa novim ljudima koji razumeju u kakvom se trenutku nalazi Srbija, koliko smo zaista u teškom stanju i sa tom energijom i znanjem i voljom, pre svega političkom voljom, ćemo izvući Srbiju iz ovog živog blata u kome propada.
Znači, skupštinu najavljujemo za prvu sednicu februara. U januaru ćemo imati osnivačku skupštinu koja priprema velike skupštine i tu će i krenuti praktično kampanja za ove izbore. Što se tiče kandidata za izbore, to nas često pitaju. Ne mogu se posmatrati izbori izolovano. Ne možete gledati samo predsjedničke, pa ko će tu da trči i onda se traži neki junak ili neko ko je spasila cijeli Srbije. Ne može samo beogradski izbori, ne može samo parlamentarni izbori. Nama treba ceo paket. Građani traže ceo paket. Znači, traži se grupa ljudi koji će biti nosioci političke volje da se napravi promena celog sistema. Svi ljudi dobre volje, neukaljani ljudi sa kredibilitetom i integritetom. I praktično ono što pokušava da uradi pokret Dosta je bilo, uskoro stranka Dosta je bilo, je da razgovara sa svim koji mogu da doprinesu toj promeni i da zajedno napravimo strategiju i učinimo tu godinu prekretnice o kojoj smo govorili i u kampanji 2016. da napravimo tu i fundamentalnu promenu, da neke osnovne stvari postavimo na svoje noge, da dođe do smene političkih generacija, odnosno smene kompletne političke scene, ne bi li nastala nova levica, nova desnica i novi centar, koji će onda zaista želeti imati političku volju, da imamo vladavinu prava, da imamo nezavisne institucije sistema, da imamo vladavinu zakona i da imamo slobodne medije, koji su preduslov, i ponavljam, preduslov demokratije. Toliko od mene za početak. Tu su sa nama i najavljujem Miroslavu Milenović, koja će biti zamenik predsednika stranke, znači drugi čovek u stranci. Ona danas pristupa ovoj ideji. Tu je sa nama i Dušan Teodorović, koji će voditi senat stranke, pri čemu senat je nestranačko telo i u statutu ćete videti jedan kontrolni mehanizam gde su ljudi koji imaju nesporan integritet u društvu, koji su stekli to poštovanje i poverenje, će nadgledati stvari koje radimo i moći da nas usmerava da ne zalutamo u tome što radimo. A kao što znate, to se do sada uvek tako dešavalo. Na početku sve krene odlično, onda posle toga se u nekim kompromisima zagubimo. Jedan od naših postulata, sržnih uverenja, je da takve kompromise nećemo praviti. Tu je takođe advokat Vladimir Gajić, koji je već naš zastupnik u Republičkoj izbornoj komisiji, biće član statutarne komisije i takođe član programskog saveta koji će se baviti pravosuđem. Tako da, sledeći... Zahvaljujem se gospodine Radulubiću. Reč ima gospođa Miroslava Milenović. Izvolite. Hvala. Dok je Saša pričao, ja sam razmišljala koliko dugo godina se znamo i šta smo sve prošli zajedno, pa sam se setila nekih treninga policije i tužilaštva koje smo zajedno radili, pa sam se setila nekih, da tako kažem, izveštaja gde smo zajedno radili sa pokojnom Vericom Barać. Pa se onda sećam ministarstva i svega onoga što smo uspeli ili što smo hteli i započeli. Ja, nažalost, sam tada odlučila da se posvetim Savetu za borbu protiv korupcije, a ne da se posvetim pokretu Dosta je bilo, jer sam mislila da kao članica Saveta za borbu protiv korupcije, kroz institucije, da sistem može da se promeni ili makar da se zakrpi. Tada nas dvoje smo imali različiti pogled, ali dovoljno govori da je on bio u pravu. Ja nisam tada bila u pravu. Nažalost, moje angažovanje kroz Savet za borbu protiv korupcije nije dalo rezultate koje sam ja lično očekivala i koje sam ja lično želela. Samo da vas podsjetim da jako puno izveštaja Saveta je izašlo, ali do danas niti reakcije, niti smo uspeli da neki boljitak društvu i državi donesemo. Nažalost, nezavisne institucije se sve više razgrađuju. Svakim danom smo svedoci da sve ono što je pomenuto u tri izveštaja o medijima Saveta za borbu protiv korupcije, možemo čak reći
da je danas situacija još gora. Samo da napomenem da smo imali preporuku da se ne krene putem privatizacije po svaku cenu, da će to biti partijski mediji koji će služiti isključivo za kampanje. Danas živimo faktički i svedoci smo da ono što je u preporukama saveta bilo rečeno da ne bi trebalo da se uradi, to je ono što se danas dešava. Imamo neslobodne i udavljene medije, imamo regulatorno telo koje ne radi svoj posao, gde se članovi regulatornog tela biraju pre svega prema političkoj sevilnosti, da tako kažem, i prema onome, odnosno prema želji da se ništa ne pomeri i da se ništa ne uradi. A o netransparentnom finansiranju, o nameštenim tenderima i o igrama koji se na takav način i kako se mediji još dodatno disciplinuju, o tabloidizaciji, cenzuri i autocenzuri, da ne pričam, mislim da je situacija još gora nego 2015. kada su ti izveštaji izašli. Potpuna transparentnost je ono za što se ja zalažem čitavog života. Ja ne razumem šta znači netransparentan ili tajni ugovor. Za mene je on uvek koruptivan, jer da nije koruptivan, onda bi jednostavno bio transparentan. Ne razumem šta to treba da se skriva i zbog čega sudu javnosti uvek ne bismo polagali račune i zbog čega ne bi priznali određenog momenta da nismo bili sposobni, da nismo znali ili umeli i prepustili mesto onima koju znaju i koji umeju. Integritet je neophodan onih koji će voditi zemlju, ali isto tako je potrebno da znamo da samo jedna laž uništava taj integritet i da on ponovo neće moći da poraste. Zato je potrebno da se na jednom mestu okupe svi ljudi, pošteni ljudi, ljudi sa integritetom, da Srbija ne ide više unazad i da možemo da živimo kao sav normalan svet, a ne da životarimo. Hvala. Zahvaljujem se gospođi Milenović. Reč ima gospodin Dušan Teodorović, izvolite. Gospodje i gospodo, dragi prijatelji, imam veliko zadovoljstvo da sam danas ovde sa vama. I prvo bih rekao nešto lično. Ja danas popodne vežbam matematiku sa jednim dečkom koji ima 14 godina, koji je izuzetno talentovan matematičar, ide na ova takmičenja koja su popularna u Srbiji. To je moj najstariji unuk. I ono što je bol u mom razmišljanju je da li će onda bude treća generacija iz moje šire familije koja će da napušta ovu zemlju. Neki su ostali za uvek, neki su se vratili i ja sam napuštao i vraćao se i tako dalje. I jedan od razloga što sam ovde je upravo to, da pokušamo da ovi dečaci koji imaju sad 14 godine, koji vežbaju matematiku ili se bave slikarstvom ili treniraju sport, ostanu ovde i naprave bolju Srbiju. Možda zvuči ovo patetično, ali ja ulažem moje emocije, možda možete da vidite. 25 godina ja znam šta neću. Prvi put sam bio gost na Utisku nedelje kod Olje Bećković, pre 25 godina, tačno. I za 25 godina se svakakve tragedije su se dešavale u ovoj zemlji. Ja ovaj skup ljudi i nekih drugih ljudi van ove sale shvatam kao skup dobronamernih ljudi za spas Srbije. Zašto kažem za spas Srbije? Ako gledate jedan po drugi sektor u našem, jedan i drugi sektor i treći u našem društvu, ako krenete od kulture, Narodni muzej ne radi, jel, ako gledate novine, idete da pijete kafu, dobijate samo tabloide uglavnom u kafićima. Televizijski kanali su puni reality programa na kojima čak gostuju kriminalci, i da ne kažem ko sve, da li mi želimo takvu Srbiju, jel? U delu koji se zove visoko obrazovanje, koji je svakako jedan stub jednog društva, imate nekakve institucije koje nekim ljudima nekad daju neke diplome, počeo od šefa države, čija je diploma svakako problematična, preko ministra Vulina, preko doktora Nebojše Stefanovića. Tu je sad čitav niz ljudi iz javnih preduzeća, iz javne uprave, iz ministarstava koji imaju diplome stečene posle 45. godine na nekim institucijama. Jel? I to svakako urušava zemlju, moramo toga da budemo svesni. Slična je stvar u arhitekturi, gde nismo u stanju da obnovimo
ono što je bombardovano 99. u građevinarstvu, u saobraćaju, gde se daju suludi predlozi da se kopaju kanali preko Morave, da plove jedrilice i tako dalje. To je svet u kome mi živimo u ovom trenutku, jel? I šta sad mi tu možemo da uradimo? Svi smo svesni ovog stanja. Postoji samo jedan jedini put. Mi moramo da se borimo. Mi moramo da probudimo onu treću grupu. Postoje dve grupe, ali postoji treća grupa ljudi koji ćute. Mi moramo njih da probudimo. I gde i kako možemo da se borimo? Moramo da se borimo oko glasačkih spiskova, oko kutija, oko gostovanja na televizijama, oko dopisa, oko tužbi u Ustavnom sudu i tako dalje. U svakom trenutku moramo da se borimo i da pobedimo jednu autokratsku vlast, verovatno najgoru despotsku vlast u Evropi u ovom trenutku. I ja sam zato danas vama ovde što duboko verujem u našu pobedu, siguran sam da ćemo da pobedimo. Hvala vam. Zahvaljujem se gospodinu Teodoroviću. Reč ima advokat Vladimir Gajić. Izvolite. Dobar dan. Ja se zahvaljujem na prvom mestu Saši što me je pozvao danas da učestvujem na ovoj konferenciji za štampu koja bi mogla da označi jedan početak koji nedostaje srpskom društvu. A kroz jedan primer kojeg smo svedoci od juče, bih hteo, obzirom da bi to bila neka tema kojom bi se ja bavio od sledeće godine, da vam osvetlju u stvari kao jedna paradigma naše društvene stvarnosti gde se mi stvarno nalazimo. Znači, o tome ovde se mnogo priča o reformi pravosuđa, o nezavisnom sudstvu, o nezavisnom i samostalnom tužilaštvu, a kako ova izvršna vlast na nju gleda, mogli smo da vidimo juče, kada javno Srbije mogla da vidi onaj partijsko-policijski performans ispred zgrade Višeg suda u Beogradu u Timoškoj ulici, jednom performansu u kojem se, ja mislim, ne bi se postideli ni vođe ove severnokorejske diktature, gde više desetina pristalica vladajuće stranke dolazi da u jednoj privatnoj građanskoj parnici, u kojoj je s jedne strane tužilac istovremeno ministar policije i potpredsednik vladajuće stranke Stefanović, a s druge strane jedan od najuglednijih novinskih magazina u istoriji srpskog novinarstva, NIN i njegovi novinari, gde više desetina ljudi daje jedne demonstracije pritiska na sud, na jednom završnom ročištu, jednom potpuno, da kažem, jednom najobičnoj parnici. I sad možemo da zamislimo kako sudije, koje inače kad dobiju takve predmete umiru od straha i plaše se svoje senke, kako će taj sudija koji je dobio taj predmet juče i koji je okončao to suđenje da kao nezavisni sudija donese presudu pod pritiskom vladajuće stranke, ministra policije kao tužilaštva, kome to nije bilo dovoljno, nego je tamo dovodio i druge funkcionere svoje stranke i predstavnike vlasti, kao što je, na primjer, bio gradonačelnik Siniša Mali. Znači, ja smatram da se ovde otvorena diktatura koja se odvija pred našim očima razvija. Režim prelazi u jednu, da kažem, drugu fazu te otvorene diktature, gde sada taj pritisak na sud vrši javno, bez ikakvog ustezanja, pokazujući čitavoj javnosti da je sudstvo u Srbiji bačeno na kolena. Ja bih ovde i sa ovog mesta javno pitao i predsednika Vrhovnog kasacionog suda i predsednika Višeg suda u Beogradu, sudiju Stepanovića, i ministarku pravde, da li oni imaju neki komentar na to na koji način ministar policije i potpredsednik vladajuće stranke, znači jedan od, da kažem, najvećih
moćnijih ljudi po svojoj funkciji u ovoj državi zloupotrebljava svoj položaj u jednoj privatnoj parnici gde pokušava da dokaže da je pretrpeo duševnu bol u vezi sa jednim slučajem koji će verovatno biti ona kost u grlu vladajuće stranke od koje nikad neće moći da se izleče. A to je ovaj slučaj u Hercegovačkoj ulici sa Savom Malom. Znači, vi tu imate jednu, često se ovde govori o toj sporosti suda, pa se donose zakoni o suđenjima u razumnom roku, pokušava pravosuđe da izađe iz te velike zakrčnosti u predmetima koji traju po 10, 15, 20 i više godina, ali zato kad je tužilac ministar Stefanović ili kad je tužilac general Diković ili kad je opet tužilac Nebojša Stefanović, kao što će biti sledeće nedelje suđen na ovom istom sudu, ali ovog puta protiv Vesne Pešić, onda imate situaciju da se tužba podnese u maju ili u junu, a da je u novembru već sve gotovo. Ja mislim da to nije ni u jednoj Švajcarskoj sud ne radi sa takvom efikasnošću i brzinom. Tako da u svim ovakvim okolnostima, kroz ovaj jedan primer koji sam hteo da vam predstavim, kada se u javnosti vodi rasprava o reformi pravosuđa, to u stvari se radi, to je najobičniji oksimoron koji nema nikakvog smisla. Znači, Srbija ne ispunjava elementarne uslove da se u njoj vodi rasprava o reformi pravosuđa. Pre svega, to da se nadovežem na ono što je rekao Saša na početku, da mi nemamo tradiciju kao građansko društvo, mi isto tako nemamo nikakvu tradiciju kad je u pitanju nezavisan sud, kada je u pitanju poštovanje te vrednosti kao što je vladavina prava. Znači, naša istorijska tradicija u tome bi mogla da se svede na nula godina. I u takvom jednom društvu kome su potrebne reforme, a one bi morale da počnu od reforme prosvete da bi došli do toga da ima ko da reformiše pravosuđe, mislim da da je to još uvek sve na samom početku i da to nema nikakvog smisla. Tako da, kad smo na tom terenu u vezi sa pravosuđem, ono što je jedna od najvažnijih stvari, to je spremnost tih ljudi koji predstavljaju sudije, tužioce, pa i advokate, da budu spremni na lični rizik. Ta autocenzura koja je kao metan potpuno opila srpsko društvo, ne dozvoljava da mi krenemo napred. I ja mislim da je to ono što Dosta je bilo hoće da promeni. Hvala vam. Zahvaljujem se gospodinu Gajiću. Reč ima gospodin Saša Radulović. Izvolite. Hvala, zahvaljujem se svima. Hteo bih da vam i predstavim druge članove pokreta, odnosno buduće stranke, pošto nije bilo mesta za stolom, nisu mogli svi da stanu. Tu su sa nama potpredsednici Dušan Pavlović, Jasmina Nikolić, Aleksandar Stevanović. Možda da ustanete da vas... Takođe, budući generalni sekretar Ivan Ninić i Vojin Biljić iz statutarne komisije. Zatim, uvaženi članovi saveta, Vidoslav Stevanović, književnik, i ekonomista Danilo Šuković. A i u publici naši poslanici, kako republički, tako pokrajinski, mnogi odbornici i članovi pokreta koji su sa nama od početka. Toliko od mene za ovaj deo. Hvala. Hvala, gospodine Radulović. Ako novinari imaju neko pitanje, izvolite. Izvolite, da li se neko od kolega javlja? Izvolite. Biljana Baković, Politika. Pošto ste malo pre govorili o tri nivoa izbora koji slede i govorili da građani traže neku odluku u paketu, a spekulisalo se do sada da vi želite da budete gradonačelnik Beograda, o gospodinu Teodoroviću se spekulisalo kao mogućem nestranačkom predsedničkom kandidatu.
Treba li po toj logici da zaključimo da je možda gospođa Milenović vaš kandidat za premijera? I kako će uopšte ići ta priča u vašem slučaju? Pa mi smo više puta kazali da ne treba izlaziti sa kandidatima, odnosno ne treba olakšavati premijeru i njegovoj propagandnoj mašineriji, odnosno lutkaru, kako vidimo da u stvari i vodi celu Srbiju. Tako da te stvari koje idu po javnosti zbunjuju i vladajuću koaliciju i njega, tako da ne znaju šta će se desiti. Ja bi to tako i ostavio. Malo smo se šalili pre ove konferencije za medije, ne znam za vas koji ste gledali kviskoteku, hteli smo da krenemo sa konferencijom gde će svi učesnici ovde da počnu sa rečenicom ja sam kandidat za predsednika Srbije. Jednostavno, mi smo jasno kazali da tražimo ljude koji imaju nesporan kredibilitet i integritet, nećemo izlaziti sa kandidatima i dalje ćemo zbunjivati i premijera i njegovu ekipu, nećemo im davati municiju da mogu da blate ljude pre vremena. Razgovori su u toku sa svima, sa svim kandidatima, sa svim onim koji mogu da pomognu da se pobedi na izborima i da se uvedu ove neke osnovima i da se uvedu ove neke osnovne vrednosti o kojima govorimo. Tako da o tome nećemo ništa više od ovoga kazati dok ne bude sve poznato i dok ne budemo napravili strategiju. Da ponovim još jednom, samo ići na predsjedničke izbore bez da postoji komponenta beogradskih izbora sa kandidatom i programom, bez da postoji ideja kako će doći do promene celokupne političke scene i pobjede na parlamentarnim izborima je jedna rasparčana, podeljena strategija koja je osuđena na neuspeh. Sve lične sujete u stvari stoje na putu da postignemo ovaj rezultat i da napravimo promenu u Srbiji. Mi to nećemo dozvoliti. Mi smo ozbiljni, odgovorni ljudi koji razmišljaju i promišljaju šta je najbolje učiniti da dođe do promene ove loše vlasti i onih koji su bili pre nje i da u stvari uradimo ono za čim Srbija vapi, a to je jedan uređen sistem sa jednakim pravilima i mogućnostima za sve. Hvala, izvolite. Izvolite. Evo još jedno pitanje. Gde je sebe kao stranka smeštate u ideološko-političkom polju? Levo, desno, centar? Tu ste nejasni još. Pa mi smo vrlo jasni od početka. Mi smo pokret centra, odnosno postajemo stranka centra. Mi se zalažemo s jedne strane za jaku univerzalnu socijalnu zaštitu, za jaku ulogu države u tom socijalnom delu, ali sa druge strane zalažemo se za tržišnu privredu koja je okrenuta ka porodičnim firmama, malim i srednjim preduzećima, ka individualnim poljoprivrednim gazdinstvima i sistemom koji je dobar za njih, a ne za velike korporacije, koje su dobrodošle i svi ti strani investitori o kojima govorimo, oni su dobrodošli, ali ne da pod navodnicima investiraju sa našim parama. Znači, posao države je da napravi sistem i oni koji nađu svoj interes u njemu će doći i poslovati u tom sistemu. Tako da smo pokret centra, kod nas ima i ljudi koji naginju levo i ljudi koji naginju desno, međutim, ono što su stavovi, i to je normalno u jednoj stranci, ali ono što su stavovi stranke, buduće stranke danas pokreta je u centru i zalažemo se za ove dve stvari koje su, mislimo, kritično važne. Iza svega toga, naravno, stoji vladavina prava, nezavisne institucije sistema i slobodni nezavisni mediji. Izvolite, kolega. Niko Dorić je svolenta. Možda vas suvišno, ali da ne promašim. Ako se vas dobro razumio, gospodine Raduloviću, trebalo bi napraviti kompletan predlog kandidata istovremeno, znači za predsednika, za gradonačelnika i za parlamentarne izbore koji se mogu očekivati ako vlast izgubi. Upravo tako, znači mora paket. Pojedinačni pokušaji gde će neko sam da uradi jednu, drugu ili treću stvar su osuđeni na neuspeh. Hvala. Izvolite. Da li se još neko od kolega javlja da postavi pitanje? Samo da vidim prvo novinar.